I nervirao si me par puta, ono došlo mi da te bije, razumeš? Ali nekako... On bih pustio besnog leptira na tebe. Ali nekako... Šta sam te iznervirao? Pa par puta tako se nadrndaš, ali se tako slatko se nadrndaš. Nekako totalno sam se, znaš, vezala do te. Vi niste toliko smetali koliko mi je smeta u Borku. Pošto je on taj koji je non stop u KR i kad je Era u početku nešto počeo, on se eri ovako, eri ovako. I sad, ranije nije bio sa vama, nego i sad je našao sa vama. Je dalje. On je trebao da ispoštuje čovjeka, on prvi. U redu ja kažem, vi ne volite narodnu muziku, ne volite. Ja volim, ja to što vi, ja mogu da slušam, a kad me pita što ide to, ja ću reći prije ću ovo. Ali cijenim i poštujem. Ali ne, vidi, ono nema veze ni sa kakvim sabiranjem u klanove i to, znaš, ono je bila čista, tu smo se mi, ono, našli, što je, brate, razumeš, ono, svaki, pazi, vi ste, na primjer, sedeli tu dobre 2 sata. Znaš kada ste vi razgovarali? Ovako. Onda ti. Čim se ugasilo svetlo, čim je veliki brat poželao laku noć, tog momenta je krenula šizofrenija. Da. I normalno da je on ja sam prsto isto, jer rekao, ne mogu da verujem, brate, pa šta jebati 2 sata. On je tebe pitao za harmoniku, ili ti smeta? On je rekao, ili ti smeta da uzme harmoniku? Ja nisam, ja mislio da će to sve budu, drži to tu, razumeš, normalno. Kapirao sam, okej, ono, i on je rekao jedna pesma. Treba ja da izađem, a? Dobro, gledat ću u drugu stranu. Gledaj tamo, imaš šajcu. Recite mi, ali se pipka? Ne. Ne. Dobro. A šta sad radite? Pričamo. Sa distanci. Grej slobodno. Da. A kakva joj je... Jedi bre gore. Nisam još vidio. Lakej! Jedi ti u ovom debelom okna. Opali ga silikonom. Prejebote. Opiči ga silikončinom u glavu. Tako više stav. A jesi svi gadili na silikonu? Nikad nisam pipnuo. Ja nisam, mogu... Ja nisam gledao uopšte. Mogu bi sad da imam to priliku. Ja sam lepo dojela dete, razumeš ti mene? Da li bi ti meni dozvolila da ja... I onda je to izgubilo svoju draž, formu i... I onda si metila. I onda sam lepo metila i popravila. A da... Šta ima loše u tome? I to je sve što sam na sebi radila. I boli me... Da nemam ja ništa protiv, nego bih voleo, na primjer, evo te, da budeš ti prva koju bi ja da vidim kako je. Nekih ja to. Da ti to ne bi bilo čas. Bojleru. I meni, ej! Ja to sam nešto te pitam. Ne potroši, daj ovo! Ne potroši, nemoj da potroši svoju toplu vodu. No, bre! Deri se majmune jedan. Dobro je, onako, taj silikon. Ne sećaš kad sam ti rekao da između nekih ukućanki i ukućana postoji određeno džuđonas. To je njeno džuđonas. Prema tebi, znam da se vidio dao. Nisam to htio da kažem uopšte. Ali ako ste ti već tako slučaj. I sad kreće već da mi nabija na nos. Što ti nisi nju nešto? E! Pa kad?
I ne to samo, nego Pre. Givenchy. I sinoć i večera se više kreće ta priča. Pa to namerno radi samo da bi imala neka pametnija posla. Jesi ti upoznao kuma mog Saveta Sedlara? A ne bitno to, vrate, ono čim Čekaj. se smori, vrate, od ovih mentola, tu, vrate, odmah sedne pored tebe kao Stani. Da, znam. Imam još bolju priču. Dobro, Znaš Saveta, bili smo kod njega. Znaš ko je njemu riba? znam. Žena buduća. Dobro, znam, ovo što smo ishitovali. Znaš ti šta je meni ta cura ispričala za ovo? Bičarka. Pa da, a To meni... ni jedan džakuzi ne može da spasi. Pa, brate, a meni kao što si ti Bulgaran, bože bre, u materinu budala, na meni govorio sam ja. I ja ću sada da budem antiprotivan i ja ću da samo gledam ovako sve poslova, ću slušati gledamo, ništa loše, jer realno riba peva bolje od svih riba koje sam čuo kod nas. A fokino dupe. Vidiš, uvala. Igra se zove Uvaliti fokino dupe. I sad šta, ja sam blesan. Što si vulgaran, ne, kao brate, šta sad ono, mislim, ja ne znam za sve to. Nijedna bičarka sa 25 godina viče sam vulgaran, koja je spušila 15.000